Nemojte, budite bez brige. Bog je sa vama. Abia pieta, padre. Abia pieta. O sreće, Enzo. Bene, bene. Žene, najmilosrnija, ali najdosadnija stvorenja na svetu. Zar me ne prepoznaješ, Timoteo? Ko je? Kako ko pa ja? Ko? Bog! Živ sam se usro što se... Bog, Bog! U mene sumnjaš, Timoteo? Nikada. Ne mrdaj. Sišao sam na zemlju da bih te poslao u jednu vrlo važnu misiju. Slušaj me pažljivo. Gospa Lukrecija, žena meserniče Palfučija, mora da legne u postelju sa Kalimakom. Kako? Šta kako? Da se jebe s Kalimakom, jebanje, šta ti nije? Pa, to mi je jasno, ali zar nije greh? Greh? A kako se ovo zove, Kalimakom, ti, Timoteo? Je li ovo greh? Levo, šta nije? Je li ovo greh? Bog se vidi, pa, Bog se čuje! Nije to što mi... Je li ovo greh? Pa nije, Bog li za dečicu. Ajde, dobro, ajde, nemoj da mi pizdiš tu, ajde, dobro, mira, mira. Dobro, šta ja treba da uradim? Oj, ti znaš da ona veruje u Boga, to je u mene da veruje. Da. Jedino ti možeš da je nagovoriš. A što ti ne porazgovaraš s njim? Ne pričam sa ženama. Što? Šta što, raskrstio sam sa ženama, šta ti nije jasno? Dobro, ja ću... Samo jedno pitanjice malo, jel se poznaju njih dvoje, mislim, Lukrecija i Kalimaku? Tu, sad jebem ga ono, čao, čao, nešto. Bre, ali su možda na nekom afteru, ništa spes. Nego, slušaj, ti joj baci one biblijske fore, ja sam to davno pisao, ne mogu da se setim nikako, kako teče. Ono tipa nešto, nemam pojma, ono, Lotove kćeri, znaš te fore. To Sodoma i govore, da. To Sodoma, kao, one, Lotove kćeri ostale same sa ocem, zašto su mislili da su same na svetu, mislim, to sam, dobro sam rekao. Ima dobra fora, pre nego sam tu ja supišao, kaj, ne znam ko mi reče. Ona, kao taj grek se meri kao, sa grekom, kao da jedeš meso sredom, neko ono ludilo neko. A to se može sprati šećernom, ovom... To svetom vodicom. Znam, ja to prodajem već 20 godina. I sad me slušaj pažljivo. Da? Od sada pa nadalje. Nemoj više mene da zoveš. Za sve informacije, obrati se Liguriju. Liguri! E, taj ti zna gdje je djavol i selu, e! E, dobra ti je ta, onako baš bogovska. Znaš šta kada je bogovska? E, carci, luci, majke. Znaš šta? Nemoj... Da! Majke ti, daj mu 300 dukata. Baš 300, jel? Pa ne... ajde, piši to na mene, ja ću to da sredim, odok sad žurim, ono... Hoću, da. U papirima sam, jebe me birokratija, znači baš sam ti u frci. A, pa hoću... Čućemo se, ako bude bilo nekih problema, ti mi samo šibni poruku. Hoću, da. Ajde, ljubi brat, oduševio si me. I ti mene, pravi si djavo. Pa što kaže pravi si djavo? Ej, Timoteo? O, Timoteo? Oj. Jaj, ti sveštenici. Ovijani lukavci. I razumljivo je, njima su poznati i naši i njihovi gresi. Ko nema iskustva sa njima, mogao bi lako da nasedne. I ne bi mogao da ih privoli za svoje namere.